Prodaje se jednogled. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Kako je? Dobro. Lagano mjuza svira na poslu, kod kuće. Da, a vi ste? Ja sam Tokić, ne znam da ste čuli za mene. Zanima me ovaj vaš dalekozor jednogled, za jedno oko, je tako? Tako je, izvolite. To je gusarski? Nije gusarski. Nego? Zna se što je jednogled, to što vi tražite, to je monokular, a ovo je jednogled. A što znači to jednogled? Da samo jednom se može pogledati? Znači da ni. Samo jedan put pogledate i u smeće bacite. Aha, nisam onda zainteresiran. Znate možda nekoga ko ima ove koje duže traju? Nažalost, ne. Ne, dobro, hvala vam. Pozdrav. Dobro.